ali ne zato što si me ti tako videla. Plava sam se rodila. Živim u kristalnoj pećini, sama. Nemam ni majku, ni oca. Ja sam nikla iz vode i neba. I ko kaže da je voda bezbojna i bezopisna? To je laž. Voda je plava i ima ukus bezvremena. Otkriću ti nešto. Sećaš se tog trena kad si me prvi put ugledao, kad si gladan duhovne ljubavi uhvatio moj plavi pogled. U tom trenu i ti si pomodila. A ja sam postala ovozemaljski dokaz da ti nekoga voliš. Uzalud bežiš od mene, od samog sebe. Dragi, kasno za beg. Poklonili smo jedno drugom dah. Naše duše su se spojile. Ne možeš ni da utekneš, ni da pretekneš jer. Zemlja je ogledalo neba. Ja sam sjedinila ta dva sveta. Ja, nebeska devojka.